drago mi je što ću da najavim jutros lepe i mlade goste u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Tu je, evo, da počnemo od jedne mlade dame, učenice trećeg razreda srednje medicinske škole, Aleksandre Ranisavljević, i dva mlada momka, Vukašin Petrović i Dimitrije Vukosavljević, koji su učenici četvrtog razreda, jedan je u petoj osnovnoj, jedan u četvrtoj osnovnoj školi, i Branko Popović, bubnjar. Dobro jutro svima i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, pozdrav za vas. Evo, osveženje jedno na ovom našem tu delu nameštaja na kome su se izmenjali brojni gosti. Branko Popović je već poznat valjevskoj javnosti, ali i šire. Bubnjar koji je bio i na Berkliju u univerzitetu i tamo usavršavao svoje znanje. I evo sada vratio se u radni grad, za razliku od mnogih koji su ili ostali u inostranstvu, ili su otišli u Beograd, ili već negde na nekim drugim lokacijama žive i rade. Branko je tu i pokušava to sve što je naučio da prenese na decu iz Valjeva i sa njima radi već duži niz godina. Ovo vreme korone je možda promenilo nešto ili nije u radu sa decom? Što se nas tiče, kod nas nekako nije ni bilo korone. Mi smo, naravno, poštovali smo mere te kad je bio taj pik onaj tokom leta, ali suštinski smo onako radili smo bez nekih preteranih ometanja i posledica koje se tiču korone. E sad, ono što je bitno, zbog čega smo mi ovde u stvari, je da naglasim da, s obzirom da smo tragali za rešenjem ovih 7 godina od kad sam otvorio tu školu bubnja, pa smo pokušavali u muzičkoj školi da napravimo taj program Jazz Osijek i tako dalje, to nam nije uspelo, i onda smo konačno došli do rešenja problema, to je da deca uđu u neki program koji je akreditovan, koji će biti sertifikovan, na kraju kog će u stvari imati diplomu koja će im na kraju pomoći da upišu muzičke akademije bilo gde u svetu ko od njih bude bio zainteresovan. Pa smo tako prošle godine počeli da radimo po Rock School programu, to je jedan britanski program koji je akreditovan od britanskog akreditacionog tela RSL Awards. S obzirom da u Britaniji ne postoje državne škole popularne muzike, tamo se u privatnim školama radi po akreditovanim programa i onda na kraju deca kako polažu te ispite koji su vezani, u našem slučaju mi radimo samo bubnjeve, ali naravno postoje ispiti i za teoriju i za sve ostale predmete, to im onda pomaže pri upisu na muzičke akademije, prvenstveno u Britaniji, sada u poslednjih godina i u Americi, a i u ostalim delovima sveta. Kao što sam rekao, program je akreditovan u 65 zemalja sveta i s obzirom da postoji već, ako se ne varam, 25-6 godina, doživio ekspanziju poslednjih 10 godina i koliko vidim, sve više zemalja prihvata taj program i sve više zemalja priznaje to. Što samo programa tiče, imamo 9 nivoa, odnosno 8 nivoa i 0 nivo, pa imam učenike i učenice koji su sa mnom od 2014. kao što je Aleksandra, ona je tad bila četiri raz do osnovne škole, tako da je ona sad u ovaj program ušla direktno na 5. nivo. Prošle godine položila je sad, pošto smo u junu imali ispit, imali smo predstavnika Rock Schoola iz Srbije koji je došao, koji je bio egzaminer, ispitivač, kako bih to rekao na srpskom jeziku, koji je ocenjivao decu, i moram da kažem da sam stvarno prezadovoljan učinkom i ispitivača i dece koja su polagala ispite, tako da ove godine imamo Aleksandru koja je na 6. nivou, 6., 7. i 8. nivou su već onako ozbiljni nivoji i pri upisu na akademiju se već priznaje od 6. pa nadalje, dakle ne mora da završi 8. Ali naravno da je poželjno i da nisam naglasio, je taj 8. nivo u stvari svirački nivo kao da je dete završilo srednju muzičku školu za bubnjeve. Mislim za svaki instrument, u našem slučaju za bubnjeve. Imamo ovde sa nama Dimitrija i Vukašina koji su... Dimitrije je 2-3 godine dolazio, pa je Dimitrije ušao na drugi nivo, Vukašin je krenuo od prvog, ali Vukašin sad preskače drugi, tako da sad zajedno idu na treći. I pored njih troje, imam još troje koji su takođe u našem programu, ali nažalost nisu mogli da dođu jutro za ovde zbog svojih obaveza, tako da, evo sad od septembra nastavljamo ono što smo započeli prošle godine. Preko leta smo imali, kao i uvek, besplatan program uz pomoć
grada koji je kao i uvek poslednjih 7 godina podržao ovu ideju, da kažem, muzičke škole u Centru za kulturu, naravno podršku Centra za kulturu. Tako da, evo sad, nastavljamo, kao što sam rekao, ono što smo započeli i nadam se da ćemo istrajati do kraja. Vukašin, ti, ako sam dobro zapamtila, evo ti si, dakle, najmanje u tom sviračkom programu učenja bubnjeva, ali evo, već si došao odmah, preskočio pa došao na treći stepen, ili tako, ako sam dobro zapamtila. Šta je ono što je tebe podstaklo da kreneš, da učiš da sviraš bubnjeve? Je li bio neko u okolini ili si sam onako rešio? Pa, volao sam da slušam rock i to me navelo da sviram bubnjeve. To me navelo. Slušao sam rock. Pretpostavljam da se to sluša u kući, pa si ti... Ono što slušaju roditelji, obično i deca to nastavljaju, mada ima nekad i izuzetaka. Pa, i kako ti je izgledalo, je li ti bilo naporno u početku da savladaš neke osnove sviranja na bubnjevima? Pa jeste mi bilo malo naporno, posle kada sam sve to naučio, posle mi je sve bilo lako. Evo, Dimitrija je 4. razred kao i Vukašin i ti si već 3 godine u školi bubnjeva i malo je one dece koja opstaju tako iz jedne godine u drugu. Zbog čega si ti sve ovo vreme istrajao i odlučan u toj nameri da što bolje savladaš sviranje bubnjeva? Pa ja sam sa 3 godine uvek imao želju da sviram bubnjeve i onda su mi roditelji dok sam imao 3 godine kupili bubnjeve i ja sam posle te kad sam malo porastao sa 7 godina sam se upisao na časove i idem sve vreme na časove. Znači, to je praktično tvoja prva neka želja bila i onda si je realizovao onako u pravom smislu tek sa 7 godina. Da. E, pa lepo. Aleksandra, dakle, već koliko dugo si je... 7 godina. 7 godina i nije baš uobičajeno, svaki put ja to zaključim, da nije uobičajeno za devojke i devojčice, mada može se videti da sve više devojaka koje sviraju bubnjeve. Šta je ono što je tebe podstaklo, je to i navelo da sviraš? Pa ja od rođenja, mislim, od malena slušam bubnjeve kući, moj otac mi je bubnjar, ali mi nikad to nije dozvolio, nikad mi nije dozvolio time da se bavim. I kada je profesor 2014. došao i promovisao u školu bubnjeva, ja sam se prijavila i od tad idem na časove. Nisi ni tajno kući svirala kad tata ode? Ne. Nisi čak ni u tom slučaju. Pa nisam imala s tata da svirala. I evo, Branko kaže da zaista lepo napreduješ, dakle, praktično genetika je učinila svoje, iako tata nije dao. Da. Da sviraš. Šta je ono što ti najviše voliš da sviraš u toj oblasti? Pa, kao što i Vukašin već rekao, najviše volim da sviram rock, uživam. Više volim kad radimo sada po rock school programu, dopada mi se način na koji se to radi, tako da, eto. I šta je rekao ispitivač kada si ti polagala taj ispit i završila? Pa rekao mi je, pošto ja sam malo onako bila, tresla me malo trema, i sad mi pričam i kako treba da nastavim, da ne odustanem od svega ovoga, da bi bilo lepo kada bih upisala muzičku akademiju, i da dopalo mu se moj udarac, da nikad nije čuo da neko tako mali ima takav udarac. Obično ljudi kad me vide se začude kako sviram bubnjeve, a sitna sam generalno i uvek je svima to ono što svi primete prvo na meni. Aha, ali nije stvar, dakle, u fizičkoj konstituciji, nego u snazi koju imaš i mentalno i u rukama, verovatno da je i u tome stvar. Evo, šta je rekao Dimitriju, a šta Vukašin ispitivač? Jel vama pojedinačno svakom ponešto rekao nakon tog ispita koji ste imali? Jeste, i rekao je da smo
svi dobri i rekao je da svi treba da nastavimo još po ovom programu i da treba da nastavimo da sviramo bubnjeve. Kašin? Meni je isto tako rekao da bi trebalo da nastavimo da sviramo bubnjeve i da nastavimo po ovom programu Rock School i tako. Da. A kako su vaši roditelji prihvatili to s obzirom da sviranje bubnjeva uvek zahteva onako možda i posebnu prostoriju, pa bučno je malo? Pa jeste bučno, ali mojim roditeljima ne smeta da sviram i njima je to lepo kad ja sviram i lepo im to zvuči. Znači imaš njihovu podršku? Da. A Vukašin? I mojim roditeljima isto lepo zvuči kada ja sviram i kao sada da kažem, oni su se mnogo obradovali kada su čuli da ja hoću da sviram bubnjeve i da se bavim muzikom. Uh-huh. A jel se komšije bune? Ne, meni se ne bune. Znači vi ste onako skroz, imate podršku svih i komšiluka i roditelja i to je zaista jedna lepa priča. Koliko ste svi troje spremni da nastavite dalje, Aleksandra je možda i najbliže ovoj akademiji nastavku, a vas dvojica ste ipak još na početku. Da. Kakvi su vam planovi? Pa moj plan je da ja završim ovaj Rock School i da upišem posle neku akademiju. Uh-huh. I meni je isto plan da završim ovaj Rock School, da nastavim da se bavim bubnjevima i isto da upišem neku dobru akademiju. Hoće li biti možda nekog udruživanja u kasnije, malo kad podraste, pa da napravite neki bend koji će ovako da bude valjevska priča? Pa, mogli bi da napravimo neki bend. Aha, Aleksandra? Pa nikad nisam je to tamo do sad razmišljala, ali bilo bi lepo što da ne. Ima li još devojaka pored tebe? Koje... Ima Ana Marija, što ide sa nama na času, nažalost danas nije mogla da dođe. Mm-hmm. Ja sam njom generalno oduševljena, pošto sam ja, čak jedno vreme sam pauzirala zbog obaveza prema školi i kada sam došla na čas, videla sam koliko su oni svi generalno napredovali, ali ona mi je baš onako zapala za oko. Je stvarno baš dobra svira, svi generalno dobro sviraju i svako ima nešto svoje, neki svoj pečat. Što mi se dopada kod njih, ali ona mi je baš onako zapala za oko. Dakle, podsticajno u svakom slučaju i od onih sa kojima vežbate i to je isto važno. Da. Evo, Branko, to sigurno i on je kao vaš mentor, eto da kažemo, to uočio. Ja sad ću vam reći da ću se ostaviti na nekoliko detalja o kojima su deca pričala malo pre, kad ste prvo pitali Vukašina kako je on dospeo na treći nivou, pa sad njemu nije jasno otkud on na trećem nivou. U stvari, mi smo radili svi, mi radimo, imamo grupne časove, znači njih šestor, sedmor, osmor, zavisi. I onda, s obzirom da je Dimitrije bio na drugom nivou, Vukašin na prvom, Dimitriju su sve vreme bile u ušima pesme koje, odnosno Vukašinu, koje je Dimitrije svirao. I onda je nekako, samim tim što je prisustvovao časovima, praktično je asimilovao ceo taj drugi nivo, sve to što je Dimitrije svirao. Da. I onda je nekako sasvim prirodno došlo, da s obzirom da je proveo godinu dana slušajući ceo taj program koji je za nivo viši od njegovog, bilo je nekako normalno da on to pokupi to znanje i da preskoči taj nivo i onda zajedno krenu na treći. U tome je bila cijela poenta. E sad, Aleksandra je po svom sviračkom nivou malo iznad njih, mislim, malo više iznad njih, peti nivo, razlika između petog nivoa i drugog nivoa je ogromna, pa nisu baš uspjeli sad da isprate to što je Aleksandra radila. Ali ono što sam htio da kažem, to je razlog kako je Vukašin uspeo da preskoči taj nivo, da tako kažem, i da odmah krene na treći. Drugo, malo pre ste pričali o tome da li komšijama smeta, da li roditeljima smeta, vi ne biste verovali koliko ova deca dobro sviraju. Znači, zato što oni stvarno sviraju, mi tamo radimo neke kompozicije, to, mislim, program se zove Rock School, ali je to onako prilično sveobuhvatni program u kom su obuhvaćeni svi stilovi. Dakle, ova deca stvarno sviraju, oni sviraju uz matrice, u svakoj knjizi na svakom nivou imamo šest svjetskih hitova, imamo šest kompozicija koje su komponovali, da kažem, kompozitori Rock Schoola.
Tako da sve to što oni sviraju i što vežbaju i te kako ima smisla, kao na bilo kom drugom instrumentu. Znači to nije sad neko lupetanje onako random i bez veze koje bi nekome smetalo, u tom smislu to hoću kažem. Tako da šta god da sednu da vežbaju i te kako ima smisla i bez obzira što komšije čuju samo bubnjeve, to ima neki svoj kontekst i svoju formu. To sam hteo da kažem. Neko kad čujete da je to neka pesma prosto, da je to nešto što kad bi se uparilo sa nekim drugim instrumentima, dao bi neku muzičku formu, mislim. Dakle, u svakom slučaju ima, evo, osnova i za neki budući bend i za zajedničku priču, s obzirom da, evo, i Aleksandra je rekla, svi ste jedni drugima na neki način podstrek da bolje radite i svako, kako je ona rekla, ima svoj neki stil i to sve kad se zajedno spoji onda daje timski jednu lepu priču. A evo ja vidim njih dvojica su zaista dečaci onako koji su me iznenadili svojom ozbiljnošću i realnim sagledavanjem toga što rade. I bilo bi svakako lepo da vas čujemo kako svirate, sad u ovom trenutku nećemo moći, ali ja očekujem da će nam Branko poslati neki snimak, pa da ćemo videti jednom kako to izgleda i da ćete biti još koji put naši gosti, pa da onda vidimo i svirku, čujemo i vidimo i onda shvatimo sve ovo onako kako baš to zvuči i kako izgleda. A evo na YouTube-u se zaista može videti dobrih muzičara koji sviraju bubnjeve, ali nema potrebe pričam kad je Branko tu, neko ko je zaista značajno ime ne samo valjevskog nego uopšte srpskih muzičara što se tiče bubnjeva, ali naravno ime koje je poznato van granica ove zemlje. Evo, meni ostaje da vam se zahvalim što ste bili gosti jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus, da vam poželim da napredujete još u radu i da sledeći put kad budemo snimali možda ćemo obezbediti neki drugi prostor pa da onda sve čujemo kako to zvuči.